Predstavnici Upske lokalne samouprave, Kancelarije za mlade i za socijalna davanja krenuli su jutros put Vrnjačke banje gde se tradicionalno održavaju radničko-sportske igre. Nina Jeličić i Boban Stefanović poručili su Tamnavcima da će ih predstavljati na najbolji mogući način. Idemo da se zabavimo, idemo da predstavimo opštinu, da pokažemo da su Ubljani spremni na sve, na minus, na dobru zabavu, na druženje, na sve ostalo. Sve ono, u svakom slučaju što mladi vole, dešavaće se u Vrnjačkoj banji od ovog 13. do 16. decembra. U kom sportu mislite da ćete biti ubedljivo najbolji? Ovako kolektivno gledano, kamera može da uhvati našu grupu, mali fudbal. Mali fudbal, mi smo tokom prošlog leta igrali na jednom turniru u Valjevu, osvojili smo ga i ovo je jedna grupa ljudi koja, ovo je otprilike kostur tima pojačan mojim bratom Ivanom, pojačan Rajlijem i to je to, to je to, mali fudbal, imat ćemo odbojkašku ekipu, miks, tri muškarca, tri devojke, imat ćemo pikado, plivanje, ako baš im bude teo da pliva, stoni tenis. Šta ćemo raditi u toj disciplini, ne da, kuglanje, a kuglanje predsjednik Glišić. U grupi ima dosta devojaka, u čemu ste vi najbolje? U grupi ima 6 devojaka, igraćemo odbojku, kuglanje, stoni tenis, plivanje, ali ja se nadam da ćemo biti najbolje u odbojci.